I čao i dobrodošli u moj novi video, s vama je Gina i tu je sa nama Dimitrije. Ćao. On je inače moj ujka, rođeni brat od moje mame. I kao što poraslo vidite, danas ću ja njega da šminkam. Ču sam malo da namestim. E, tako. Da se ti vidiš kada te šminkam. I kao što poraslo vidite, danas ću ja njega da šminkam. Znači šminkat ću ga isto kao što ću šminkam sebe za grad ili bilo gde kad negde odem. Tako da onda možemo da počnemo. Pa hajde Dimitrije da počnemo. Znači prvo, ja uvek prvo počinjem sa obrvama, pa tek posle radim konture lica, puder i to. Samo što ja puder neću vam ustavljam jer ja puder ne koristim i niti ga imam. Tako da, ono. Ček, sad i prvo počinjemo sa obrvama. Šmuku ću stavim ovdje. E tako, ti dođi malo, ti se približi da vam to vide. E tako. Inače, Dimitrije, mnogo ima guste obrve, znači, mislim da bi svaka devojka poželjala tako da ima guste obrve kao on. Čekaj, sami, malo dođi, malo na vama. Čekaj, mogla bi ja to malo da povećam da oni to vide. Ma ne, moraš. Okrenut ću više na tebe. Okrenut ću više kadar na njega, pošto njega šminkam. Znači ovo je ljudi iz jebancije, zato što nema što da radimo i to sam nam ja i ona kao ajde nešto da snimimo, ovo ono i tako. E, prvo ja za obrve koristim Rimmelov proizvod. Ono onako kao šta li ova Kenja sad, bože moj. Da, da. Brown the way. U nijansi, ako je ovo nijansu uopšte 7109. Ne vidim to. Ima svetlije, ja koristim tamnije, ima svetlije i tamnije. Znači ovo je gel i ima i senka. Čekaj ovako. Dođi, dođi ovamo. Ljudi, nemoj da se smiješ. Malo i smiješ. Naravno ćemo da ubrzamo kad se crtamo. Ne podiži ih. Ne podiži ih? Pa nemam pojma kako se to radi. Pa samo se pusti. Ovo obrva je gotova. Ja idem da mu završim drugu, da se ovaj video ne bio duži, pa vam se javljamo kasnije. I ljudi, završala sam moju drugu obrvu. Inače, pošto njemu je dobar oblik i sve to, njemu ne treba korektor ispod i iznad, kao što, na primjer, ja stavljam. Tako da ja neću da mu stavljam korektor, nego ću odmah da počnem da mu šminkam oči. Sad, Dimitrije, možeš da biraš koju hoćeš boju. Hoćeš da budeš malo na rozi ili na brown, kao nešto? Ovo. To su gliteri, nemoj to, neće ti sadim da poslije ne možda skineš. A, onda... Bira od ove ovdje gore. Da. Crvena. Beži to gore, snimam u video. E, bati smrti. Šminkaš ga? Da. Da vidim. Ajde, izađi. Dobro, Anđelina. Kaže čao. Hello. Koju ćeš? Rekao sam ti koja beše, ta, ta. Dobar, inače, on će da koristi, mislim će koristit ćemo čaj ovo. Ovo je palet Beauty Glazed, kup, nego cijela istina, balanđenu. I koristit ćemo ovu. Ali neću da mu stavljam ove donje glitera, zato što je poslije to mnogo teško da se skine, tako da, ono. On me je prvo na početku pitao, a kao, a jel može to da se skine uopšte? I onako, ne, brate, mi se šminkamo, znaš, ono ne može da se skine. Tako da, čekaj, još ti stavim. Prvo ja uvek stavljam, pošto imam i ono, imam baš primer za senke za oči, ali ja to ne koristim jer koristim umjesto toga korektor. Dimitrije, gledaj u kameru. Ma neću da gledam, brate, šta ima da gledam u kameru? Šta mi, sajde šminke. Žmuri, ajde. Ali, znaš, ovako žmuri. Zato što, e, tako. Ajde, sa sam. Znači, ona ne može ni senka da mu stane na njegove kapke.
Ja sam specijalan. Ovo je. Ajde ovako, lepo kako sam ti rekao. Da otvaram oči. Ne, stavljam ti senku sad. Ma nemoj to da stavljaš. Moram. Znam. Ćuti, ajde. Izmiksala ću ti ovo malo, ovo što si izabrao i malo, ovo, brown. E tako. Najljubim metavim se tako kao retro. By the way, this is the cat Chris. Bravo. Zove se. Vidite, vi morate ovako lepo staviti senku da bi vam došli do izdržaja. Ću da prekinem da bi završili drugo da ne video ne ispadne. Black Marathonu, ko iz Niša zna koja je ta prodavnica, ne znam da li to ima negdje drugdje, mislim da ima samo u Nišu. Nisam sigurno, nemojte da me držite za reč. Ti lijepo imaš van Niša pratice. Da, kini. Sada ću da pređem na drugo oko, tako da vidimo sposobno. Završila sam moj drugo oko i sada ću mu ovako zažmuriti, što da vam pokažem. Ovde, znači tu, na početku, kao ovde, tu ću da mu stavim highlighter. Samo da vidim, da li da ti stavim zlatan, da? Da vidim kojim. Sorry, neću, da ću te okaviti. To ono sivo. Ne, to ne treba, to su šljokice. Pa to neću. E, možeš vidjeti mi se boja. Možeš vidjeti mi se boja. Jas. Znači, to ću da vam stavim tu na početku. Family friendly i nije family friendly, tako da, ono, možeš slobodno u nekim količinom merama da psuješ, ali ne baš. Nemam razloga to da radim. Sad se pravi fino da malo prve psa ovako. Jeste, jeste. Znam se. E sada, da li hoćete sadem eyeliner? Da im šta. To ono što ide ovako ovdje. Oni gipćeni hoću. Ovdje. A se možda to skine? Brate, sve možda se skine. Viš da ja imam eyeliner. Sada trebam, nemam. Hajde, stavljaj to. Ovo je eyeliner od Aura. Aura, eyeliner Wing It Up. Sad ne znam, tu nema ni jasniti ništa. Dobro, radi stavljanje, tupi ga. Dobro, moram da bi jasnim ljudima. Njih baš briga. Da, nima. Dobro, radi stavljanje. Čini mu to. Sad ne, ljudi, sad ne znam koliko ću dobro da mu stavim eyeliner jer on ima mnogo spuštene kapke. Tek za malo ti se suši. Udaro sam ti da neće to neće. Da se kod... Nisam kod ti je kožu. Inače, ovo labelo je sjajno, znači... Jer se meni neče mnogo suše usta. I stalno imam kod sebe neko labelo. Znaš koliko to ljudi briga? Čuti, bre. Super smok stik za usne, od jagode.
sad ne znam, ne piše neka marka da je... Jagodica neka... Bobica ih pravi. Inače izgleda ovako, čekaj, da je tako, ili... Da. No, dobro. Ajde, otvori polako. Polako otvori. Isuse Hriste, na šta liči? Šta sad radim? Sada ću da stavim malo ovu crnu senku ispod, da ti dođe oko do izražaja. Inače ovo je Black Magic 3 i stavimo senku Black Heart. Nećemo to, nego ćemo zeleno. Zeleno? Dobro. Dobro. Ne stavimo Black Heart, nego Dark Side. Inače ovo potrebno mnogo dugo traje. I mnogo su dobre, zato što ima i nude, ima i ove tamnije, a ima i ovako ove malo sa šljokicama. Gdje stavljamo to, ispod oka? Da, samo ovo gore gore. Ispod oka ono ovo radi, bože, ovako gore gore. Čekaj, u oči mi stavljaš? Ne! Ne u oči, nego ovdje. A nema toga ništa, mene stratulara, može mu padnu oko da ga nikad ne stavlja. A bre, Neću! Ajde! Neću. Ama, neću ti badne obrne, stavljam ti ovdje, nego ovdje ispod. Otvori samo malo gore, e tako. Otvori, tako. Otvori, tako. Ajde, to maskine. Da, brate. Evo, Ovako, sad ja idem da mu stavim puder, mislim ne puder, nego korektor malo i to, i bronzer, i onda vam se javim kasnije kad sve bude glam, yes girl! I ljudi, ja sam stavila bronzer, puder, malo korektor, ovo ono, stavila sam maskaru i sada sledi highlighter, to sam htjela da vam pokažem kako ga stavljam, i posle kao završnica, crveni karmin. Inače, ja sam izgubila svoju četkicu za... Okreni se pravom. Za highlighter i ja to stavljam prstima. Mislim, ono ne treba vam za sve četkice. Inače, ja lepše nam nesem ovaj highlighter kada ga stavljam prstima, nego kada ga stavljam prstima. Highlighter ima pigment, tako da bilo čime da ga stavljate, on će da sija. E, to je to. Samo je dodam po crveni karmin, pošto mi nije u neseru. Inače, pošto ne mogu da nađem olovku, aurinu i karmin aurin, stavit ću mu Bourjois karmin. On ne znam da li je mat, pošto ga dugo nisam stavljala, a i malo nekako... Znači, vidite kakav je pigment. Ma ne mora to staviš. Ovako. Vidite kako je crveno. Ma to ne mora, to ne mora. Ajde! Ne, ne! Ne mora, samo ne mora to. Ajde, dobro, skida se, skida se. Dobro, skida. Dobro, ajde. Slej, sad vam snimiti sve. Njega kao. Smakni jedno. Neću. Slej, yeah, girl. Look at that highlight. Oh my god. Dora ga. Oh my fucking god. Gaši me. He's so beautiful. Yes. Ne seri. Sljedeći video će vratno biti sa Dimitrijem. I ako želite da Dimitri još bude u mojim videima, pišite mi u komentarima, inače njegov Instagram će biti u deskripciji. Ljubim vas i volim, čao!